Svaki čovek je priča. Svaka priča je posebna. Svaka priča je važna. Svaka priča treba da se čuje. Pa da krenemo sa pričom. Gledate emisiju Sa Božicom. Dragi gledalci, dobar dan i dobrodošli u našu novu epizodu. Platon je jednom rekao da je najveća greška u lečenju ta što neki lekari leče samo telo, a neki samo dušu, a to je po njemu jedno, jedinstveno i neodvojivo. Prema rečima pacijenata našeg današnjeg gosta, naš doktor spada u ovu drugu grupu lekara, ovih što leče ovo jedinstveno. Dakle, njegovi pacijenti kažu da od prve konsultacije preko nekog operativnog zahvata pa sve do one poslednje kontrole dobiju zaista pažnju koja im je potrebna, topli ljudski razgovor i uopšte jedno prihvatanje na kakvo nisu nailazili ranije. A njegove kolege, medicinsko osoblje sa kojima radi, kažu da je on gospodin sa skalpelom. Ja bih samo dodala da je on umetnik sa skalpelom, jer čini mi se da je umetnost itekako potrebna u grani medicine kojom se on bavi. Naš dragi gost danas, dr. Predrag Matein, specijalista rekonstruktivne, plastične i estetske hirurgije. Doktore, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i hvala vam na ovako lepoj najavi. Šta kažete? Ovo pacijenti zaista kažu o vama to? Znam neki lično. Da. Pa dobro, uvek sam se trudio da lečim ne samo skalpelom, nego i rečima, da uvek imam dovoljno razumevanja za svakog pacijenta, jer smatram da kada se pacijent i operator potpuno razumeju, da tada dobar rezultat ne izostaje. Vrlo često se desi da pacijenti imaju nerealne želje, da lekar to ne prepozna i da ne može da im ispuni i da onda bude nezadovoljstvo. Ako se sve to uklopi, da se i pacijent i lekar potpuno razumeju, tada i uspeh je zagarantovan. Mi ćemo i o tim nekim željama pacijenata pričati kroz ovaj naš današnji razgovor, ali hajde da počnemo od početka, od vaših najranijih dana u Zrenjaninu ste rođeni, je li tako? Jeste. Osnovnu i srednju školu ste tamo završili. Ja znam da ste se malo bavili košarkom. Naklonjeni ste umetnosti i to sam čula. Sada, sport, umetnost, medicina. Medicina je ipak prevagnula u tim vašim željama. Kako ste baš medicinu izabrali? Da li tu ima neke veze sa svim ovim? Pa evo da kažem da odrastao sam u Zrenjaninu i kao mali jako sam voleo životinje i uvek sam imao puno kućnih ljubimaca i mislio sam da ću postati veterinar. I sa nekom željom da nastavim studije veterine upisao sam medicinsku školu, pošto ona znatno bila bolja od srednje poljoprivredne škole. Dobro. I onda me nekako društvo povuklo na medicinu, a reći ću mudre reči mog strica koji je rekao: ako možeš da završiš medicinu, završi to, ne znam da li ćeš toliko voleti i obožavati životinje ako ti postanu svakodnevna navika i posao i navika. Da. I bio je u pravu. Ja sam sa svojim društvom nastavio studije medicine i dalje i dan danas volim životinje, pazim ih, čuvam i imam puno životinja u svom dvorištu. Medicinski fakultet u Novom Sadu, a Jeste. kasnije specijalizacija plastična hirurgija, estetska, rekonstruktivna, to je sve zajedno, je li tako? Jest. U Beogradu i u Novom Sadu. U Novom Sadu baš estetska? matično, a jedan deo na VMA, pošto je bio i profesor sa VMA u komisiji, proveo sam određeni fond sati i na VMA. Znači, plastična, rekonstruktivna i u poslednje vreme se dodalo to i estetska medicina, jeste nešto što je objedinjeno i kad se kaže plastična hirurgija, obično svi misle samo na estetiku. Ali to nije tačno. Plastični hirurzi leče i opekotine, i tumore kože, i neke urođene anomalije, i povrede šake, celokupnu šaku
Tako da... Što je i vaša neka uža specijalnost. Jeste, što je moja magistarska teza bila iz oblasti hirurgije šake, tako da ja sam uvek voleo i jednu i drugu stranu, i estetsku, i mislim da ne može da se postane dobar estetski hirurg ukoliko se nema osnova iz plastične i rekonstruktivne hirurgije. Negde sam čula da ste voleli, opet da se vratimo u detinjstvo kao dečak, da nešto pravite od drveta, od gline, pa eto, ta umetnost se nekako prelila i na tu estetiku. Sada radite sa živim materijalom, tako da kažem da se malo našalimo. Da, pa eto, to je bilo nekako spontano, bez ikakvog uticaja nekog sa strane. To uvek sam volao nešto da pravim svojim rukama, da kreiram, da se igram, da stvaram nešto novo, da to bude nešto lepo i tako. Možda je ta crta i nasleđena, jer u porodici su bili i dobri pevači i arhitekte i slikari. Tako da bilo je slikari naivci, da kažem, da se ne misli sad akademski, ali uglavnom to je možda i nesvesno, ali ispričat ću jednu anegdotu. Još u ranim razredima osnovne škole radili smo na biologiji neke stvari, pa sam ja tu video seciranje životinja i preparirao sam jednog guštera. Napravio sam figuru od njega, preparat, dermopreparat, a moja sestra, starija od mene, izašla je na terasu, mislila da je neka grančica, uhvatila ga i bacila ga sa terasu. Bio sam jako povređen, ali eto, to su neki možda prvi umetnički koraci. Umetnički koraci, da. I za vas je nebrojena operacija, ali nekako kažu za vas da sa istom voljom i sa istim intenzitetom prilazite svakoj narednoj operaciji, gde crpite uopšte snagu, volju i kako se odmarate. Pa mislim da svaki posao koji čovjek radi mora da voli. Ja sam zavoleo ovaj svoj posao odmah i mislim pri prvim koracima, naročito hirurgiju, znao sam da ću se baviti nekom granom hirurgije kada sam počeo da studiram i vrlo rano počeo da se bavim hirurgijom. Onda je posle došla i estetska hirurgija koja zahteva i taj neki umetnički pristup i to me još dodatno stimulisalo da tu iskažem najviše što znam i najviše što mogu i najviše što osjećam u sebi. Znači, čovjek mora da voli ono što radi i tada dobija prave rezultate i prave odgovore. Nije samo novac nagrada za urađen posao u estetskoj hirurgiji. Mnogo veće nagrade su zadovoljni pacijenti, oni koji preporučuju hirurga drugim svojim prijateljima i kada se pojave srećni i zadovoljni na nekoj drugoj intervenciji, onda znam da je to dobro urađeno i da je pacijent i zadovoljan operacijom i estetskim ishodom, a i zadovoljan tretmanom koji je imao u ordinaciji pre i posle operacije, naravno. Upravo sam to htela da vas pitam kako se osjećate kad nekom promenite nešto što stvarno jeste zapravo, na primer, nekoj devojčici veliki nos ili uši ili tako nešto, ili dečaku, momku, devojci. Kada, pored fizičke te promene, osjetite kod njih i neko psihičko nadahnuće, poboljšanje. Da, to je pun pogoda. Kada se poklopi da neko dođe sa velikim kompleksima, na primer, deca u ranom uzrastu, već u zabavištu, u osnovnoj školi, ukoliko, na primer, imaju klempave uši, počinju da stvaraju komplekse, drugari počinju da ih zadirkuju, da im nadenu razna imena. Što je strašno. Što je strašno, ali deca su surova u tom periodu. I u toj situaciji, kada se jednim dosta jednostavnim estetskim zahvatom, operacijom klempavih ušiju, taj problem reši, to dete se jednostavno otvori, postaje komunikativnije, postaje pristupačnije za svoje drugare, a da ne kažem da u nekom pubertetskom periodu devojčice koje imaju estetske probleme i koje ih reše postanu otvorenije za kontakte sa svojim vršnjacima, a pre toga, usled nekih nedostataka i kompleksa, bile su povučene, bile su potištene da nekad čak to ide i do depresije. I tu imate jednu anegdotu, čini mi se. Jedne devojčice. Tu ima. Čijeg tatu ste sreli, čini mi se. Da, to je ta strašna priča. Devojčica imala komplekse zbog grbice na nosu i nosila je frizuru preko lica, ne bi li pokrila što više i taj nos.
Došla je na operaciju sa oba roditelja, mama je podržavala, tata je bio protiv operacije, mama je uspela tatu da eliminiše iz ordinacije i onda smo se dogovorili za operaciju. On se povukao, nije hteo više da se buni i kad je završena operacija, devojčica je odmah bila prezadovoljna i mama prezadovoljna. Oca nisam ni video tada na kontrolama. Posle možda jedno 6 meseci on me sreo slučajno u gradu i onako me je fokusirao, dosta ozbiljan i rekao ja ću vas da ubijem. Ja sam se uplašio zbog čega, šta se desilo, bilo je sve u redu na poslednjim kontrolama. Zašto? Pa kaže, ja ne mogu da oteram momke ispod prozora sada. Tako da, to je indirektno, ja sam se nasmeo, laknulo mi je. Indirektno je bilo znak da i on prihvatio i shvatio da je trebalo da se uradi ta operacija. Nekada roditelji iz najveće ljubavi prema svom detetu, svakom roditelju je svoje dete najlepše, najbolje, najpametnije. I ne primećuju nikakve nedostatke i njima je to sve normalno. I vrlo često se desi da ne razumeju svoje dete i čak i eto tako da nekada ako zabrane detetu da uradi nešto što njega muči, nanesu i neke teže posledice u smislu psihološkog lošeg reagovanja na sve to. Tako da roditelji su to, treba razumeti, ali roditelji treba ipak da poslušaju, da oslušnu svoje dete i da ako primete da imaju neki kompleks, da jednostavno stanu uz njega i da ga podrže. I tada to daje najbolje rezultate. Uostalom i da se savjetuju sa vama ili sa nekim od vaših kolega. Vezano za to, kažite mi, koja je donja granica, recimo, da jedan tinejdžer, jedno dete operiše uši ili nos, ili to nešto fizičko? Pa, to je dosta različito. Naprimjer, za uši stav je da operišemo pred polazak u školu. Baš zbog, malo je rano, znači 6,5 godina u 7. godini, pred polazak u školu. Malo je rano što se tiče razvoja ušne školjke i tako, ali je benefit od toga da se spreči stvaranje kompleksa i psiholoških problema mnogo veći od štete koja može da nastane usled nekog razvojnog posle poremećaja kod operisanih ušnih školjki. Tako da tu je već ne znam, taj period rano se operiše. Sad ima neke druge stvari. Svi pitaju za povećanje grudi. Povećanje grudi ne treba raditi pre 18 godina, a možda čak i do 20-21 godine kasnije. Međutim, ima i specifičnih stanja kod devojčica u pubertetu, gigantomastije ili ogromne grudi. Sa 14-15 godina ima devojčice koje imaju preterano naglašeno poprsje i tada ne treba čekati. Predstavlja i fizički i psihički problem za te pacijentke, tako da tu ne treba čekati 18 godina, može se to rešavati već i sa 15-16 godina. Ali u principu za sve estetske zahvate, za većinu estetskih zahvata, starosna granica je 18 godina. Da. Kad smo već kod grudi, da eto razjasnimo nešto što se često postavlja kao pitanje ili problem, kada devojka ili žena stavi implante u grudi. Da li ona posle toga, kada dobije dete, može da doji? U kom slučaju da ili u kom ne? Pa, to je jedno od najčešćih pitanja, da li će moći da se doji. Naravno, kod običnog povećanja grudi, znači, kada mi ubacimo grudi i ne diramo tkivo dojke, tada je dojenje apsolutno moguće i sasvim normalno i sve ide normalnim tokom, bez problema. Problem je kod tih prevelikih grudi koje inače, paradoksalno, ukoliko su jako izražene i prevelike, često ne mogu da daju mleko. I onda ne bi svakako dojili, tada zbog sečenja tkiva dojke, odbacivanja viška tog tkiva, može da dođe do problema kod dojenja, ali tu se savjetuje da se prekine laktacija ili stvaranje mleka, tako da to je mala šteta u odnosu na korist koju takve pacijentkinje imaju. Znači, nikakav problem nije za dojenje. Sad, pitaju me često u toj situaciji da li je to prerano da se uradi pre porođaja i pre rođenja deteta. Ima devojaka koja dođu i kažu ja želim kao devojka da imam lepe grudi i da uživam u tome i ne želim da čekam. Ako se u trudnoći i kasnije dojenju desi da se grudi malo spuste ili da se koža opusti,
to se uvek može naknadnom korekcijom popraviti i ponovo dobiti lepe Željeni i pravilne grudi željenog oblika. Kad smo već kod toga, pogotovo kod nas žena, kažite mi koji pacijenti su vam, po znacima navoda, najteži? Koji su najzahtevniji što se tiče nekih estetskih zahteva? Ili možda koji su nerealni u tim svojim zahtevima? Kažem, znači, težina operativnog zahvata nije samo u tehnici, da li je to tehnički zahtevno i obiman operativni zahvat, to često nije prevashodni problem. Problem je ukoliko pacijenti nemaju pravilan odnos prema problemu koji žele da reše. Ukoliko ima nerealne želje i ukoliko nisu sasvim sa sobom raščistile situaciju i da žele da urade operaciju onako kako to može i kako im to doktor savetuje. Ima dosta nerealnih pacijenata koji žele nešto što nije moguće uraditi i ukoliko hirurg to ne prepozna i uđe u operaciju, a da se nije potpuno razumeo sa pacijentkinjom ili da nije uspeo iz nje da izvuče ono što ona želi i kako želi da to se uradi i nije joj objasnio da li nešto može ili ne može, onda mogu nastati problemi sa nezadovoljstvom, rezultatom operacije, ali jednostavno to i nije moglo drugačije. Samo je to trebalo pre operacije prepoznati i objasniti i upoznati pacijentkinju ili pacijenta sa svim mogućnostima operativnog zahvata koji on želi. Da li vam se dešavalo u tom smislu da zbog tih nerealnih želja nekog odbijete, da kažete ja jednostavno ne mogu, ne želim? Da, mislim da što sam iskusniji u ovom poslu, sve više pacijenata odbijam. U početku možda kao mlad hirurg, željan posla, prihvatao sam i neke situacije koje nisu baš idealne, da kažem, da se postigne dobar rezultat, pa je bilo i nekih tako problematičnih situacija, ali u poslednje vreme se trudim da kada prepoznam da pacijentkinja ili pacijent jednostavno neće dobro reagovati ili da nije spreman na tom psihološkom planu da prihvati sve ono što jedna operacija nosi, sve više i više pacijenata odbijem. Naravno, nikad to nije grubo odbijanje, uvek je to uz obrazloženje zašto, kako, zašto mislim da ne. Ne libim se da kažem pacijentima da jun, juli, avgust nisu baš najbolji meseci za operaciju. Jednostavno, pravi pacijent će to shvatiti i sačekati da dođu hladniji dani da ne rade operaciju baš usred leta, ali desi se da neko insistira da mora, da ne može da živi u inostranstvu, na primjer u Australiji, pa kad se vrati tamo je zima i tako, dešava se puno situacija. Ima tada taj godišnji odmor ili nešto i mora tada. Nismo spomenuli naše drage muškarce. Dobro. Znam da sve češće i oni traže vaše intervencije. Šta najčešće traže? Da li su to ove neinvazivne metode ili hiruške intervencije? Pa evo, moram da kažem da neinvazivne metode u poslednjih deceniju, možda čak i drugu deceniju, doživljavaju svoju ekspanziju. Jedan eksponencijalni rast, znači sve više i više tih neinvazivnih intervencija koje rade i muškarci i žene. Sad, ja spadam u ovu grupu plastičnih hirurga rudara, znači za onaj težak operacioni posao u operacionoj sali, a radim i naravno te neinvazivne metode, jer njih dosta ljudi i sve više i više ljudi traži, sad tu ima i muškaraca i žena. U toj situaciji ima dosta muškaraca koji žele pomalo da obrišu svoje borice botoksom, da možda nešto poprave ukoliko može da se popravi hijaluronom i tim neinvazivnim tretmanima i odlaze i u kozmetičke salone i popravljaju, održavaju kvalitet kože i toga ima puno, ali kažem, ono što se tiče operativnih stvari, najčešće kod muškaraca su operacije
prekomerno uvećanih dojki kod muškaraca, to se zove ginekomastija. Ginekomastija. I imamo puno muškaraca. Šta je to posledica? Je li to neka hormonska Pa najčešće u deformacija? pubertetu dođe dok je u pubertetu neravnomeran odnos muških i ženskih hormona, desi se da kod muškaraca dominiraju ženski hormoni i da se tada grudi malo uvećaju. Drugi faktor je gojaznost. Treći faktor može biti neke stvari koje se koriste u teretani. Da, suplementi, da ne kažem, Suplementi neka hemija. je neka hemija i tako da može doći do uvećanja mlečnih žlezdi kod muškaraca i naravno to oni muškarci koji žele da imaju savršeno telo, koji vežbaju, koji dugo vremena provode pred ogledalom, žele da reše taj problem i toga imamo baš onako kod muškaraca najviše. Da. A ima tu i drugih, na primjer, sve muškarci, produžen je jednostavno radni vek i životni vek muškaraca, tako da danas imamo aktivne muškarce u smislu poslovnom, da vode firme, da su na čelnim pozicijama i da tu žele da izgledaju što bolje, da budu u formi i smetaju i mi, i kapci, i podočnjaci, i to su nos, naravno, nos, ako mogu da kažem sad za nos nešto, znači to nije samo estetska operacija ili nije prevashodno estetska. Kada se radi nos, mora se na prvo mesto voditi računa o funkcionalnom stanju nosa, znači da li neko diše na nos ili ne diše, ako ne diše, da li ima probleme, noćno hrkanje, disanje na usta i tako dalje, što može ostaviti i dublje posledice i na pluća. Tako da imamo tu jednu grupu muškaraca koji žele jednostavno da skinu grbicu sa nosa i da otvore svoje disanje puteve i da jednostavno, što kažu, ja sam se preporodio, mogu da dišem, prodisao sam, da. Tako da i toga ima dosta kod muškaraca, ali definitivno žene su ipak najveći procenat naših pacijenta. Zato smo mi tako izvikane. Ali ima i muškaraca. Da li vama vaše hiruško znanje, odnosno umeće, pomaže u ovim neinvazivnim metodama i da li neinvazivne metode mogu skroz da zamene, recimo, jedan hiruški facelifting, na primjer? Odgovorit ću prvo na ovaj drugi deo, ne mogu da zamene facelifting. Ja sam stanovišta da neinvazivne metode treba da urade posao mnogo pre nego što se dođe do hirurgije. Da odlože. Da, mogu i da odlože potrebu za hirurgijom, ali mogu da poprave izgled i da pacijenti budu duže zadovoljni svojim izgledom, da odlože potrebu za nekim hiruškim tretmanom. Ali ovo prvi deo pitanja je vrlo interesantan i vrlo aktuelan. Znači, plastični hirurzi su mnogo iskusniji u radu sa filerima, sa botoksima, sa nitima, sa svim tim neinvazivnim metodama, prosto zato što mnogo bolje znaju anatomiju i ne samo knjišku anatomiju, ono što je u atlasima, nego i hirušku anatomiju koja je u toku operacije. Sve mogu da vide, vidimo i filere, naiđemo i na niti koje su ranije stavljane i sve to nama od nas zahteva da budemo spretni i da to prepoznamo i da to rešimo i da estetski rezultat podesimo tako da se ne primeti neki problem iz ranijeg perioda i zato mislim da estetski hirurzi imaju jako puno prednosti u odnosu na druge hirurge, a naročito u odnosu na lekare koji nisu hirurzi i koji se bave anti-aging medicinom, a da ne kažem o ovoj sve većoj populaciji, oni koji se bave time, a da uopšte i nisu lekari. I ta borba je sada naročito aktuelna. Estetski hirurzi treba da budu lideri u ovoj oblasti i da nose ovu oblast, da budu edukatori i da svojim iskustvom pomognu mlađim kolegama ili kolegama sa drugih grana, nehiruških grana, da ako uđu u vode
estetske medicine da to urade što bolje može. Kako treba, da. Da li estetski hirurzi moraju stalno da se usavršavaju? Pa naravno, sad to usavršavanje, na primjer, ja sada kad gledam, upravo sam se i vratio pre 2 dana sa jednog kongresa, uvek se mora nešto pratiti. Mora se pratiti medicina, jer medicina napreduje kao i sve ostalo, i tehnologija i sve ostalo, tako i medicina napreduje. Paradoks je da mladi hirurzi imaju najveći benefit od kongresa, od seminara, od sastanaka, jer su oni na početku karijere imaju puno toga da nauče. I za njih je to jako dobro i treba da idu što više na edukacije i da slušaju starije iskusnije lekare koji drže ta predavanja i tako dalje. A sad mi iskusniji uvek nađemo po neku crticu, po neki tips, znači nešto što možemo da ukrademo, neki potez, nešto, i uvek možemo da nadogradimo svoje iskustvo i da eventualno, vrlo često se desi da kada se pojavi neka nova tehnika i kad se krene u primjenu te tehnike, ne možeš u početku ni znati šta ne znaš. Tek kad počneš nešto da radiš, primetiš gde imaš neki problem i onda to možeš da vidiš negde na kongresu od nekog iskusnijeg ko je kako radio. Tako da stalno usavršavanje u estetskoj hirurgiji je imperativ i oni koji rade i koji su aktivni moraju da posećuju kongrese i stručne sastanke i da se stalno nadograđuju. Da. Kažite mi, koji zahvat se još uvek najviše traži? Da li su to grudi, malo pre smo spomenuli, ili je to lice? Govorimo o operacijama. Da. Pa evo da vam kažem, je tu nešto vrlo interesantno. Nekako, da ste mi ovo pitanje postavili pre 5-6 godina, rekao bi grudi, definitivno. Povećanje, podizanje, smanjenje, sve ukupno grudi. Međutim, korona, izolacija, zatvorenost, nešto se desilo da su ljudi verovatno više vremena provodili sami sa sobom u stanu, ispred ogledala, i prvo što su primetili na sebi jeste gospodin nos. Operacije nosa su doživjele ekspanziju i ne samo kod mene, proverio sam i sa drugim kolegama. Nekada su grudi bile onako daleko ispred svih, pa onda nos, lice, ne znam, liposukcije, stomak i sve ostalo. Sada je kod mene u praksi, a i čujem i kod drugih kolega, nos dostigao otprilike podjednaki je broj pacijenata koji dolaze na operacije nosa. Kao što sam rekao, nos nije samo estetska, nego i funkcionalna operacija, pa tu ima i tog dela, a ima i tog dela da kod iskusnijih hirurga uvek budu malo bolji rezultati, pa onda se to pročuje da neko dobro radi nos, pa onda bude više pacijenata sa nosom. Je li tu ima onih konsultacija da možda sugerišete nekom da bi mu bolje stajalo, pored ovog zdravstvenog problema devijacije, nešto govorimo o estetici, prirodni nos, a on baš ko ona zapravo hoće, popularni Barbie nos ili tako, jel se lako dogovorite? Pa, ja se trudim da pacijentkinju upozorim na sve nedostatke nekih preteranih želja i preteranih očekivanja. Ima jedan sloj, na sreću manji sloj mladih žena koje, prateći trendove, zahtevaju da nos bude mali, prćast, Barbie nos, kao što ste rekli. Ali to je sada trend, jednostavno, i nekim pacijentkinjama ne možete to zabraniti, ili one, ako ne uradite vi, otići će kod nekog drugog, ili otići će u Tursku, ili negde već snaći će se kako će da urade. Ali ja se uvek trudim da taj nos bude nekako prirodniji i vrlo često i veći je broj tih pacijentkinja koje kažu: doktore, želim prirodan nos, i koje posle operacije kažu: doktore, mnogi nisu primetili da sam operisala nos, što je za mene, jako sam srećna zbog toga, što je za mene super, ali primećuju da ja drugačije izgledam i da bolje izgledam i da to nije upadljiva promena, ali se vidi da je nešto urađeno i da je lice skladnije i tako. Tako da to zavisi i od samog hirurga.
često kažu da hirurg stalno pravi jedan tip nosa i da se specijalizuje za neki tip, ali mislim, nije to baš uvek tako. Može nos da bude i ravan, može da bude blago spušten sa vrlo blagim konveksitetom, konkavitetom u stvari na grbici, koji daje jednu ženstvenost i jednu elegantnu žensku crtu na licu i tada je to pravi pogodak kada i pacijentkinja to želi i kada je se to ispuni, ona je presretna. Tu ima jedan drugi problem što često dolaze pacijentkinje sa fotografijama poznatih ličnosti ili nekog poznatog... Jeste, i ima tu i drugih. I očekuju da samo jednom operacijom nosa postignu sve ono što se vidi na toj slici, a zaboravljaju da tu ima puno drugih stvari i da ne može isti nos da bude jednako lep na svakom licu. Ja tu imam jednu metodu kojom pomoću Photoshopa na fotografiji svakog pacijenta uradim onako kako bi mogao da izgleda nos i onda pacijentkinja može i da odabere da li želi ravan nos, da li želi malo udubljenje. Na licu mesta, pomoću fotografije pokažete kako bi ona izgledala. Jeste, ali ne na fotografiji druge osobe, nego na fotografiji pacijentkinje, što je u tom slučaju dozvoljeno, jer svugde na sastancima čujemo situaciju, ako vam pacijentkinja dođe sa fotografijom, vi je odbite, nemojte da radite zato što imaju nerealne očekivanja i nikada neće ličiti na Angelinu Jolie, ili ti treba će 10 operacija koliko je sama Angelina imala, pa će tek onda moći da liči, ali ako se to uradi na fotografiji same pacijentkinje, tada ona može da oseti kako neki nos izgleda na njoj, dobijete fotografije, ponese, malo to posmatra i odluči kakav nos želi, onda tek nastupa problem. Treba to i ostvariti u praksi. To je ono što je isto tako i što ja vrlo iskreno kažem svim pacijentkama, ja ću se truditi maksimalno da to bude baš ovako, ali nos je vrlo kompleksna operacija. Kažu jedna od najkomplikovanijih, najkomplikovanijih i težih i najnepredvidivijih. Zato što za hrskavicu važi da je posle moždanog tkiva jedino tkivo koje pamti. I što hrskavica hoće nekada da reaguje neočekivano. I što nos, kada se vidi posle operacije, ne mora da znači da će ostati takav. Nekad će se prolepšati, a nekad će se malo nagojiti, pa će biti veći. Treba puno strpljenja. I treba vremena da on dođe na svoje, to je 6 meseci, minimum do godinu dana. Tako da kod nosa uvek ima tih nekih zavrzlama sa pacijentima i sa hiruzima, naravno. Možete li malo da nam otkrijete šta je to Angelina radila od operacije? Dobro, ja ne znam konkretno, ja samo na osnovu onoga što vidim, dosta toga. Znači, ona je doživjela jednu kompletnu transformaciju iz svog lika. Ima tih starijih fotografija gde se sve to vidi da, šta je, od, da kažem, obrva, od kapaka, jagodica, nosa, usana, vilice, vrata. Znači, ipak ustane su prirodna, kako kažu da je. Pa, ja to ne mogu da tvrdim, ali mi se čini da nisu. I vrata, i svega. Pa da, jednostavno, mislim, vidi se. Dobro, sad u ovim kasnim godinama sigurno, da. Da se naslonim sa ovim sledećim pitanjem na ovo što ste ispričali, šta je za vas lepa žena u tom smislu kada vi radite jedno žensko lice? Koji su to neki vaši kriteriji? Pa nema kalupa i nema nekog klišeja i nema nekoga, ne vezujem se za, na primjer, Barbiku, pa da kažem sve žene koje liče na Barbiku su meni lepe žene. Da. Ima žena kojima stoji da nose takav izgled i takav izraz lica i sve to, ali jednostavno to mora da se uklopi sve zajedno i sa psihološkim profilom žene. Znači, ima žena koje to mogu da iznesu, a ima žena koje ne treba ni da se trude da to iznesu, sasvim će im lepo stajati i psihološki, one će biti stabilnije i nekako povezanije sa svojim izgledom, ako to bude malo prirodnije ili ne bude suviše naglašena operacija i da se vidi
da je to nešto operisano. Znači, ne može se govoriti o nekom određenom tipu, nego jednostavno radi se o tome da se na nekom licu mogu uraditi neke popravke i neke izmene koje mogu pomoći da to lice izgleda nežnije, da to lice izgleda ženstvenije i da izgleda mnogo lepše nego što je izgledalo pre same operacije. I kad se u to uklopi da je pacijentkinja zadovoljna, da ona sija, da je srećna, da se smeje i tada je to pun pogodak. Što je u stvari najbitnije. Da. Ne znam da li znate, da li je to vic ili to je neka izreka, kažu koja je razlika, pitali su Boga koja je razlika između Boga i hirurga, a on je rekao ja znam da ne mogu biti hirurg. S tim u vezi, hoću da vas pitam, šta mislite, pa kao i u svim profesijama, ali nekako kod hirurga je to u odnosu na ostale lekare izraženo da ih slava ponekad ponese. Šta mislite o tome i da li ste vi iskusili možda? Jako dobro ste postavili pitanje, ja ću vam reći. Znači, Bog nikad nije pomislio da je plastični hirurg, za razliku od nekih plastičnih hirurga koji pomisle da su bogovi. Tako je. Ali ja kažem da kad plastični hirurg pomisli da je Bog, onda je u velikom problemu. To je nemoguće. To treba objasniti pacijentima, da mi nismo bogovi i da nemamo baš čarobni štapić koji možemo sve da promenimo i da to sve bude naj, ali jednostavno hirurg mora da bude čvrsto na zemlji, da bude psiholog, da svakog pacijenta prouči, da ga proceni, da ga razume i da razume šta on to želi od sebe i da onda vidi da li on to može da ispuni. Ako vidi da pacijent ima nerealne želje, onda ne treba ni da ga radi, jer neće postići dobar rezultat. Ima jednostavno pacijentkinja koja nisu za mene i ja kažem, ja vam to ne mogu uraditi. I ja to ne znam da uradim, ne želim da uradim i nađite nekog drugog da vam to uradi. Ja se ne slažem, kosi se jednostavno sa mojim nekim stavovima i tako. Ali, kažem, hirurg ne sme da pomisli da je Bog i pacijent ne treba da očekuje da je hirurg Bog. Znači, nema tu nekog čarobnog štapića, da će to sve sad biti odjednom gumicom obrisano i nacrtano mnogo bolje nego što je bilo. Treba tu dosta muke, treba tu i pacijent da se potrudi i hirurg naravno prvo, pa onda oporavak i sve ostalo da bi se došlo do jednog lepog rezultata. Da. Doktore, vaš posao je lep, ali i naporan. Ja znam da je vaša porodica, vaša oaza mira, verovatno inspiracija. Kako se još opuštate, gde crpite još snagu za sve ovo? Pa evo da kažem da što sam iskusniji i što više godina imam staža iza sebe, osjećam da mi treba više energije da se oporavim nakon nekih velikih operacija. I trudim se da uključim u svoj rad i mlađe kolege koji mogu da ponesu jedan deo posla i da mi pomognu u toku operacije, da ja mogu nešto i da odradim sedeći na stolici i da se malo sačuvam i za još neku godinu rada sa pacijentima. Hirurg mora biti u formi, znači ne sme da se opusti u fizičkom smislu, znači mora imati energije, mora imati snage, pokretljivosti i jednostavno mislim da na kraju to ipak dolazi i iz glave i da je volja jako bitna. Ako čovjek voli ono što radi i želi to da radi, nisu prepreka ni godine, ni sve, on će naći načina da svoje telo i svoj um prilagodi onome što je potrebno za tu izvođenje te jedne operacije i naći će energije da sasluša svakog pacijenta, što nekada nije lako, priznajem, ali da sa svakim pacijentom porazgovara i da naći će snage i energije da neke situacije prevenira, da prepozna i prevenira, da ne uđe u neku lošu priču nezadovoljstva pacijenta. Bez obzira da li je neka operacija dobro urađena ili ne, pacijent može biti nezadovoljan.
treba Mislite, znati... Da, u skladu sa onim očekivanjima. Da, ako pacijent nije shvatio šta može i šta treba da se uradi, tada može da bude nezadovoljan i kod najbolje urađene operacije. Kažite mi, da naglasimo našim gledalcima, mada većina već to zna, da vas mogu naći u klinici Olimp, je li tako, ovde u Novom Sadu, gde radite sa svojim kolegama. Jeste. Kažite mi, kad pogledate ovako sad iza sebe vaš život, vaš profesionalni put, da li ste zadovoljni u globalu i da li postoji nešto što biste možda promenili? Pa iskreno mislim da sam zadovoljan sa onim što sam postigao u životu i u svom profesionalnom radu, naravno i na polju porodice i moje oaze mira. Trudim se da što više vremena provedem sa porodicom, da provedemo u odmoru, u relaksaciji, u prirodi, jeste, i da što više energije crpim iz porodice, da se bavim nekim stvarima koje volim osim posla. Tako da mislim da je to neka formula za uspeh porodica, miran život, skladan život bez nekih trzavica, bez prevelikih očekivanja i bez nekih problema. Naravno, uvek toga ima, ali to treba prevazići i uvek gurati dalje i gledati na sve sa jedne pozitivne strane, tada će nam se to i vratiti u nekom vidu zadovoljstva i sreće. Doktore, lepo smo se ispričali. Ono u globalu, što verujem da naše gledaoce zanima, smo rekli. Nadam se da ćemo se ponovo družiti. Rekli smo da pacijenti mogu da vas nađu budući u klinici Olimp. I hvala vam najlepše za danas. Hvala i vama. Ja ću reći da je s moje strane ovo bio jedan jako prijatan intervju i da sam se osjećao potpuno opušteno sa vama u priči i da se nadam da su vaši gledalci, naši pacijenti, moji pacijenti dobili neke odgovore na neka pitanja gde su imali možda neke nedoumice, a za sve ostalo, naravno, kada reše nešto da rade, pričamo u ordinaciji. Tako je. Hvala vam najlepše. Eto, ako ste imali još neke nedoumice, zapravo ako imate, a mi nismo spomenuli, vi nam pišite u komentarima i ja ću to doktoru proslediti ili jednostavno pozovite kliniku Olimp, tražite našeg doktora i razgovarajte sa njim. Hvala vam za danas. Lajkujte, komentarišite. Vidimo se u sledećoj epizodi. Prijatno.